posle odlaska iz Odžaka, posljednjeg kluba u kojem sam bio, imao nekih tako ponuda koje me nisu zadovoljile u smislu, ne financije, ja to ne gledam, znači u Srbiji ne možeš da zaradiš pare, nego da. U smislu nekog... Normalnog rada, uslova za rad. Rada, tako je, uslova nekih i na kraju krajeva tradicije kluba u koji dolaziš. I onda kad eto se dogovorila ta neka saradnja i sama mogućnost da dođem ovde, ja se nisam dvoumio, ne... na stranu plasman trenutni i tako dalje, ali samo ime Radničkog, znači ta tradicija, ja sam tu igrao, znam da je tu bilo uvijek po 3-4 hiljade gledalaca, onako zlatno doba i više čak, eto da sad sam ja neki prosek da našao, ali znam da ova publika i da Pirot voli fudbal i to pravi, lep fudbal što kažu, znači mi smo sad na nekom putu, ja sam trener koji voli da se igra, da mi dominiramo nekim posedom, da imamo, da budemo ti koji će da zadovolje ne samo neke naše ambicije u smislu rezultata, nego i da publika uživa u toj igri. Sad kažem da došao sam u nekoj situaciji koja je bila onako baš teška i onda smo morali preko noći da pravimo rezultat. E, to me interesuje, kad ste došli i videli ono što ste videli. Jeste se zabrinuli i kojim ste putem onda krenuli, šta prvo da menjate? Znate kako, ja sam neko ko se uči na svojim greškama. Ranije sam u klubovima u kojima sam radio uvek po svaku cenu hteo da neku svoju ideju pretočim u delo odmah i shvatio sam da to nije pravi put. U kom smislu? U Srbiji neće niko da vas čeka i neće niko da vam pruža drugu šansu. Znači, ovde mi je bio prioritet da prvo napravimo neki rezultat, neku stabilnost i da onda postepeno uvodim neke stvari. A to je najteže, rezultat i praviti novi tim. Jeste, da implementiraš neke svoje ideje, a to je upravo ono što sam rekao malo pre. Znači, ja sam trener koji voli da se igra, da lopta, što kažu, bude dole, da se igra iz zadnje linije i tako dalje. Tako je, i da mi uživamo u tom nekom fudbalu, a rezultat bi trebalo da dođe iz te neke igre. E sad kažem, ono kad sam došao, nije to bilo moguće odmah ostvariti. Daleko smo mi sad od toga, da se ne lažemo previše, jer samim tim nekom selekcijom igrača, odabirom tih igrača koji treba da tu igru dovedu do nekog nivoa, tu još se tražimo, lutamo malo i tako dalje, stavljamo stvari neke na svoje mesto, ali kažem, kad ste došli, zatekli ste tim i imali ono što ste imali. Dakle, vi niste potpisali taj tim, potpisao je neko drugi, ali ste u hodu po nešto pokušali da menjate, da podmladite i tako dalje. E sad, kad ste krenuli pripreme, potpis ispod ovog tima će biti vaš. Tako je. Ili da li će biti vaš u potpunosti? Da ispravim ipak. Pa, znate kako, slažem se, ja ne bežim od odgovornosti, te mam posla, znači neću ja da kažem, sad je meni ekonom dovodio igrač ili je stvarao nešto na terenu, te mam posla, znači, ali kažem, teško je, pričam samo, eto, konkretno selekciji igrača, teško je dovesti sve ono što mi imamo u glavi i što bi ja želao kao trener i tako dalje. Znači, da se ne lažemo mi previše, Radnički je veliki klub u našim okvirima bio. Znači, to je prošlo vreme. Ja se nadam da će biti. I onda kad pomenete nekom Radnički da dođe... I ko je sve igrao ovde nekada? Jeste. Svi oni imaju neki respekt. Međutim, svim tim igračima je prevashodno cilj inostranstvo na prvom mestu, e onda je na drugom mestu Beograd. Jer tamo su i viđeni, i tamo su nas onako u izlogu, što kažu i tako dalje. I onda će oni, znači što kažu, mnogo manje novce neke da odu neke od beogradskih klubova nego što će da dođe ovde. I tu smo u velikom raskoraku. I sad ja kažem, imam neke sreća, nešto iza sebe i neki igrače koji sam i trenirao i tako dalje i koji znaju kako mi u principu radimo i šta, koji su zahtjevi, da znaju da će da imaju neki normalan odnos, da će da budu ispoštovani s te strane i onda na osnovu toga pokušamo da dovedemo i te neki igrače koji će da budu pravi za tu našu igru koju mi tražimo. Za sad nam to ide onako. Moj princip je da posle nedelju dana rada
ne pitam trenera o imenima, o tome ko će doći i tako dalje, jer je to još uvek rano, vagate, tražite, pregovarate, rekli ste igračima inostranstvo. Znam za dvojicu koji su potpisali, pretpostavljam da ćete tražiti još neka rešenja. Vi se sada više u fazi kada pokušavate da pripremite ekipu. Jer uz to ima i lopte, jer da li vidite nešto što izlazi kvalitativno novo, što može da vas prijatno iznenadi? Ne morate imenom, ali ovako iz ovog rada. Znate kako, da se neko menja, da menja navike, da počinje drugačije, da eventualno pristižu neki mladi, mada dvojica, trojica su samo i tako. Znate kako, meni je teren i trening uvek na prvom mestu. Znači, to je jedino merilo nečega što će sutra da se reflektuje na utakmici. Znači, od prvog dana smo mi postavili neke stvari na svoje mesto što se toga tiče. Znači, ja sam čuo, evo, sad ću vam reći konkretno, ne bežim ja od imena. Znači, samo izvolite. Da, znači, konkretno smo pričali o tim nekim mladim igračima Radničkog, jer ja njih realno nisam poznavao sam neki onako sa nekih utakmice i tako dalje, ali druga je stvar kad uđeš dole, što kažu, u rudnik i počneš njima da radiš, da. I onda vidiš i mane njihove, te nedostatke i kvalitet neki njihovi. Na koje časove nisu bili? Jeste, sve se to vidi, vrlo brzo se uoči i tako dalje, i onda dođeš do nekih zaključaka, počneš s njima da radiš sa svakoj vrsti onako spreme njihove i tehničko-taktičke i psihološke i tako dalje. I onda, eto, kažem, na primjer, eto, ja ću vam reći konkretno dva igrača, Ivkoviću, na primjer, i Spasiću, eto, vašoj deci, to jest našoj deci ovdašnjoj, za koje sam čuo i ovako i onako, te ovaj je lenj, ovaj neće igrati defanzivu, ovaj je ovakav, ovaj je onakav, i tako dalje. I onda kad s tom decom radiš, kad im se posvetiš, kad im kažeš šta se konkretno i tačno od njih očekuje, onda vidiš da oni imaju jedan ozbiljan kvalitet, znači da oni mogu to da rade, znači samo je poenta pravi pristup, pravi neki tako odnos, je, i onda će oni, znači to su sve dobri momci, to oni, ja sam njima rekao, znači radite najlepšu stvar na svetu koju vi volite, znači niko vas ne tera da... Nema lepše sreće da radi čovjek ono što vole. I onda, eto, kažem konkretno o njima, neće me oni zameriti, ovo je za njihovo dobro, ali kažem, svi oni su dobra... Dali ste dva dobra primjera, da. Da, svi su oni dobra neka deca koje hoće da rade, hoće da napreduju. Ja se nadam, kažem, eto, uz ta neka pojačanja da ćemo mi doći do... Dobro, tu je ovaj mali Kamenović koga treba čekati, Mijalković kome ste davali šansu i tako dalje, i tako dalje.